Gdje ste ljudi? Danas ćemo igrati single player Minecraft survival bez modova. Da vidite kako mi je čudna ruka. Ko za nju? O ja za žensko, zašto? To ne znam, valjda neki novi update. Nego ja sam bio počeo da snimam i desila se neka greška. Pa ja sam se plašao da ne pokvarim nešto, pa sam obrisao video. A snima sam inače drugu epizodu. Na multiplayeru. Server. Zašto ovo neće da se iskopa? Čuj mene iskopa. Hajde priscepaj se. Bismo možda mogli negdje da nađemo ovce. Moram ih potražiti, tamo sam vidio pse. Ste vi čuli pećinu? Ja jesam, ali za vas nisam. Možda nađemo zače. Ko zna. Možda nađemo onu bodljikavu ribu. Nikad se ne zna. Meni malo lega, vidite i sami. Lega. Previše. Ipak je ovo novi update, tako da nadam se da ništa neće izbaciti, da će još što malo dodati. Te malo hladnije doba. Moramo naći neke životinje, bar zečeve da nađemo, da ubijemo. Ne znam kako se pravi. Vidite ljudi, što legali. I onako učitavaju se čankovi i tako dalje. Znači nismo imali sreće sa hranom. Nemamo sreće sa hranom. Ovo će biti jedan vrlo težak serijal. Bez životinja. Primećujete kako trava ima malo drugačiju teksturu. I da sad izgleda malo prirodnije. Vidite, opet gleda. Ja idem unazad. Evo ga isto ono cveće. Eno ga ono žuto cveće. Ja sam ljudi se vratio na moj spawn. Znači nemamo sreće sa hranom. Nešto ljudi, ja ću da prekinem video. Neću da prekinem video, našla sam piliće. Sad ja da plačem. Kako malo drvo ima drugačiju teksturu malo. Ema lepo određe. Da nađemo malo kamena. Vidite kako je tamnije trava kad se kopa. Ne mora više dvoje da kopa da bi se ovako crnilo na gore. Zar ovo mora meni da se desi? I našli smo kanjon, ja obožavam kanjon, ali ne volimo ne sa lavom. Ne razumijem zašto lava na ovako niskim nivoima. Heavy metal. Wow. Nešto ljudi, ja ću malo kasnije da se idem dole. A da vidimo. Prošlo da napravim kameni tramp. Neću to. Gledao se da se tučem s ovim drvenim. Dođi Koko. Vidi ko...
Kako pada smešno. Opa. Znači imat ćemo strel na ovi šljunke. Hajde jedan svinc. Sad mogu napraviti i streličak. Evo, te je meni onaj crafting. Gdje je meni crafting? Ja ne smije da izgubim ono dobro mjesto za majnanje. Ništa ljudi, izgleda sam ja sve pogubio. Zato što sam tek počeo svijet, ništa nemam pojma. Smatrajte da sam ja. Dislajkujte video, nemojte subscribe-at, zato što sam ja loš. Ipak nisam tako loš. Nemojte ljudi, lajkujte i subscribe-ajte. Nego, uplašio sam se da mi nema majna. Znate kad se ovo nalazi? U dupetuna vaša. Da ljudi, u dupetuna vaša. Eto tako. Zdravo, zdravo. Idiot. Fuck. Jopa! Vidite ljudi, ja sam slepac. Back, nema. Ništa ljudi, ja sam sve zasrao. Baš sam bio našao dobro mjesto za majnanje. Jebi ga, ja sam noob. Više ne postoji list. Nego jednostavno prođete kroz šljunak. Šta je tam? Mislio sam da radi to. Vjerovatno ova ružna faca mi donosi nesreću. Vidite kako je ružanski. Vidite kako je ružanski. Blak! Ne, seljanču ga bre. Dođi sinjo sinče malo, dođi sinjo sinče. Lepša svinja izgleda kad crkava, dobije neku lepšu crvenu, ne ono baš crvena, nego ono, znate? Vidite? Neka moćnija crvena, kao da krvari. Joj. Eto vidite ljudi zašto je sve crveno, kao da im ide krv. Ja mislim da je tako. Ne, dobio sam one zvezdice, znate ljudi. Ono kad kao jači udarac. Ja sam se opet pogubio. Ništa, nema veze. Ovo moram napraviti još jedan crafting. Opa. Lapa. Idemo malo. Tango, mango, malo bite tako. Malo vidite ljudi, ja nisam našao palce. Kajman. Vidite ove kao neke crtice, to sam kao. Ne znam kako dobio sam. Ne zabolim ovu za vas. Zajebam se. Uplašena. Svinja. Sad uvijem. Čuo se. Herobrine. Mi smo ljudi bili naši na multiplayeru Herobrine. Na kanjonu. Na Witherboss Craftu. Što neću ja da snimam jer mi se ne sviđa. Server. Sviđa mi se zato što imam jako F. Ne sviđa mi se zato što svako može da mi grifuje. Ovdje ne može niko da mi grifuje sem creepera.